Poštovani gledalci televizije 5, dobro večer. Evo još jedno izdanje emisije Kontakt. Večeras gosti u studiju televizije 5 su Dragan Tucaković, direktor tehničke škole. Dobro večer. Dobro večer vama i vašim gledalcima. I Živorad Jovović, vlasnik i direktor preduzeća Atlas. Dobro večer. Naša večerašnja tema je obrazovanje, odnosno dualno obrazovanje. Mnogi privrednici već godinama imaju problema sa kadrovima i evo možda je ovo posle mnogo godina konačno jedna prilika da malo pričamo na ovu temu, da se nešto menja, odnosno da se školski sistem prilagođava potrebama privrede. I tehnička škola obrazuje zanatska zanimanja i kakvo je stanje, znamo da jedne prilike kad su preduzeće Putevi tražili varioce, tražili ljude koji treba da idu u Rusiju, na zavodu nije bilo takvo kadra. Što se tiče zanatskog obrazovanja, ja bih krenuo sa nekim činjeničnim stanjem. Prvo činjenično stanje jeste da imamo veliki broj mladih ljudi nezaposlenih do 25 godina. Ne bih licitirao sad sa nekim brojevima i tako dalje, ali činjenica da je ogroman broj ljudi koji su nezaposleni, a imaju manje od 25 godina. Samim tim da je to jedan veliki problem i Vlada Republike Srbije je definisala taj problem i radi na tome da se taj broj mladih ljudi koji su nezaposleni smanji. To je znači prvo činjenično stanje. Drugo činjenično stanje možemo naći u jednom vrlo važnom strateškom dokumentu, to je nacionalna strategija mladih u periodu od 2015. do 2020. godine. I u okviru te strategije postoji jedno istraživanje Unije poslodavaca Srbije i to istraživanje nedvosmisleno govori o tome da 2008. je uočen ključni problem u poslovanju kompanija i to je, mislim, nedostatak kadrova u kompanijama kao problem javlja se na 8. mestu u problem u poslovanju kompanija. 2013. godine isto to istraživanje je urađeno, taj problem u poslovanju kompanija sa 8. mesta pomerio se na 3. Kada bi sada ponovo radili neko istraživanje, ja mislim da bi sa 3. mesta izbio u sam vrh problema kao u poslovanju kompanija. To je drugo činjenično stanje. Treće činjenično stanje jeste da kompanije se obraćaju nacionalnoj službi za zapošljavanje, traže određene kadrove, međutim, od velikog broja nezaposlenih ljudi ne mogu da nađu kadrove koji su njima potrebni. Četvrto činjenično stanje jeste da su kompanije pokušavale da taj problem reše na određen način i to ne kroz formalno obrazovanje, nego kroz neformalno obrazovanje, kroz prekvalifikacije i dokvalifikacije. Rezultat toga da zadnju deceniju po podacima Privredne komore Srbije, kompanije na nivou Srbije su potrošile 3,5 milijarde evra za neformalno obrazovanje. I paralelno sa tim su kroz PDV davali i za formalno obrazovanje. Rezultati su vrlo skromni i veliki broj skupova i okruglih stolova na kojima sam prisustvovao jeste jedan zaključak da je to samo trenutno rešenje gašenja nekog požara, bez sistemskog i pravog rešenja nema dobrih rezultata. I poslednja argumentacija koja je sa aspekta obrazovanja, jeste da u školama, mislim isključivo na srednje stručno obrazovanje, sve manje i manje imamo zanatskih obrazovnih profila u obrazovnom sistemu Srbije i da je to posledica upisne politike, ukidanja praga znanja i jednog jedinstvenog kriterijuma po kojem je upisna politika se odvijala u prethodnom periodu, a to je želja, samo želja učenika i njihovih roditelja. Eto, to je na neki način neko činjenično stanje s kojim se mi suočavamo i mislim da kolega Žiko može da da neko viđenje
sa aspekta kompanije. To je neko viđenje sa aspekta obrazovnog sistema i moje lično viđenje nekog zanatskog sistema. Vi ste sada, da kažem, detektovali smo probleme, stanje, međutim, to stanje dugo traje u našoj državi. Ja mislim da zadnjih 10 godina je ovaj problem prisutan, ali nikako da neko se seti i da promeni zakon, da se uvedu novi obrazovni profili, jer evo i mi u medijima, i mi ovde u televiziji 5 imamo isti problema i mi smo pokušavali preko zavoda prošle godine da izvršimo neke prekvalifikacije, međutim to je bilo mnogo nekih papira, trebalo 100 nekih potvrda da se prikupi i ja sam odustao od toga, na kraju krajeva. Ali evo vi ste dolazite iz privrede, jedna velika firma koja zapošljava 160 radnika, mnogo ljudi na zavodu, a teško naći radnika. Nažalost, u ex-Jugoslaviji koju ja pamtim, što nije neka velika prednost, govori o mojim godinama, u jednoj ozbiljnoj organizovanoj državi zanatska zanimanja su bile na ceni. Pored toga što su zanatlije, odnosno učenici, sticali obrazovanje i u preduzećima, postojali su na nivou preduzeća, na nivou gradova, na nivou republike, na saveznom nivou takmičenja i to zanimanje, takva zanatska zanimanja su jednostavno bila i promovisana. Ljudi koji su pobeđivali na takvim takmičenjama imali su nekakav svoj društveno priznat status i nije bilo jednostavno, bilo je cenjeno zanimanje. Raspadom Jugoslavije, naravno, urušilo se mnogo toga, urušilo se i sistem obrazovanja. Majstori koje smo mi nasledili iz te neke prethodne države polako su već jednom nogom u penziji ili najveći broj njih se penzionisao. Ono što je ostalo takvog sistema, postojala je određena zanimanja gde su deca odlazile i u preduzeće na praksu, ali ta se praksa više svodila na formu nego na suštinu. Tako da ovaj problem je prisutan zaista i više od tih 10 godina i ovo su nekakvi pokušaji da se nešto na tu temu promeni, jer kompanije definitivno hronično boluju od nedostatka kvalitetnih kadrova. Uprkos tome što na birovu postoji veliki broj mladih i nezaposlenih. E dobro, znači imamo problem. Kako ga rešiti? Znači, pored ovog, da kažemo, sistemskog problema, dugo godina se obrazovni profili nisu menjali, nastavni program se nije menjao. Ja mislim da tu ima malo i problem kod nas roditelja, jer svi kažemo našoj deci, ajde završite neki fakultet, nije bitno kakav. Svi se stidimo da kažemo detetu, idi, završi i budi dobar majstor. Kao što ste rekli, pre 10 i 30 godina u bivšoj Jugoslaviji majstor je bio na ceni. Sada je to izgubilo smisla. Pa dobro, evo mi danas ili večeras, kako god hoćete, promovišemo jedan model obrazovanja koji je prepoznat u uređenim i evropskim sistemima, uređenim državama i vrlo često se koristi taj termin dualni sistem obrazovanja. Iz tog razloga ja bih, ako dozvolite, večeras približio našim sugrađanima. Šta je u stvari dualni sistem? Šta je taj sistem dualnog obrazovanja? Stalno ga ljudi pominju šta je i kako je. Znači, prvo, dualni sistem obrazovanja se javlja uređenim zemljama i oni tačno znaju i školuju one kadrove koji su potrebni njihovoj privredi. Zato u zemljama koje tradicionalno imaju dualni sistem obrazovanja kao što su Nemačka, Austrija, Švajcarska i tako dalje, imate taj procenat nezaposlenih mladih ljudi do 25 godina vrlo mali. Upravo iz tog razloga, zato što imaju taj sistem obrazovanja. Odlika tog sistema obrazovanja je u stvari školovanje za poznatog poslodavca. Kad imate poznatog poslodavca, onda je logično da taj poslodavac i kreira ishode znanja i veština koji učenici trebaju da imaju kada završe taj obrazovni profil, jer će u stvari te kompanije njih i zapošljavati. Ono što je jako važno u tome i što smo u razgovoru sa svim kompanijama, svih ovih 7 kompanija i drugim kompanijama s kojima sarađujemo, smo uočili da je potrebno da se taj deo nastave koji se odvija u školi odvija u realnim uslovima, da deca imaju kontakt sa realnom proizvodnjom, znači da se prosto izmesti i da se odvija
odvija tamo. Također, taj dualni sistem obrazovanja, kada pričamo, ja moram napraviti jednu digresiju, s obzirom da veliki broj mojih prijatelja, kolega, sugrađana zna da se od 2013. godine bavimo ovom problematikom. Oni kad pominjemo kompanije, oni misle na one kompanije koje su staromodne, imaju staromodne tehnologije, imaju poslodavce koji su robovlasnici itd. itd. Upravo mi ne radimo sa tim kompanijama. Upravo ove kompanije s kojima smo radili na ovom modelu obrazovanja su sve suprotno toga. To su kompanije, čim uđete u te kompanije, vidite da one imaju jasne vizije svoje, na osnovu svojih vizija, imaju jasno izrađene svoje strategije, imaju savremene tehnologije, imaju perspektivu, izuzetno su kvalitetne i dobre. Tako da ovaj model ne može se primijeniti onakav kakav je, na primjer, u Švajcarskoj, u Austriji, to je besmisleno i neozbiljno reći da taj model se može primijeniti ovdje u Srbiji. Ali mi možemo naći neki prilagođeni model koji odgovara našim kompanijama, odgovara našem sistemu obrazovanja, našem zakonodavstvu. I u tom smislu mi smo pokušali kroz ovaj model zajedno sa ovih 7 kompanija koje su izuzetno kvalitetne i dobre, pokušali smo da taj model razvijamo i da ovaj problem koji smo definisali na samom početku da pokušavamo da kažemo da je to jedan od mogućih načina da se taj problem neko ublaži ili reši. E dobro, sad Žiko, vas moram da pitam, kad je, evo, znači, konkretno pričamo o novom trogodišnjem zanimanju, to je operater za izradu namještaja. I sigurno da ova emisija večeras, pošto nas gleda cela zapadna Srbija, znači ovdje imamo i spisak firmi gdje sutra mogu, kad završe školu, da rade, sugestije iz proizvodnje. Da li ste vi pomogli da se napiše, da vi tačno znate kakav vam čovjek treba i kakav vam radnik treba? Definitivno. Uopšte inicijativa za uvođenje novog obrazovnog profila koji smo, eto, na sugestiju našeg, mog večerašnjeg sagovornika i prijatelja, nazvali operaterom za izradu nameštaja iz nekih razloga, možda i zbog toga što će i deci i roditeljima to zvučati bolje nego što je nekad bilo zanimanje stolar i tapetar, ono što je i lakire, ono što mi u stvari pokušavamo da dobijemo. Upravo inicijativa je nastala iz realnih potreba svih kompanija u Užičkom regionu koji se bave nekom vrstom prerade drveta. Pored ovih 7 kompanija koje su učestvovali i bili inicijatori ovakvog programa i pokušaja da se konačno dođe do ovoga uvođenja novog obrazovnog profila, postoji ukupno 36 kompanija koje se bave preradom drveta na ovaj ili na onaj način. Dodatak na ono što je Dragan već spomenuo, dualni sistem obrazovanja na zapadu podrazumeva da pre nego što upišete u školu vi morate doneti potvrdu od nekog preduzeća koje će vas primiti na praksu. Upravo ono što je Dragan je pomenuo, praktično, deca se školuju za poznatog poslodavca. Mi smo od početka u ovoj inicijativi 7 kompanije učestvovala, izneli nekakve realne potrebe, pošto smo mi svaki dan u proizvodnji, znamo šta su naši uslovi. Ideja je bila da deca stiču praksu u realnim uslovima, radici na nekom proizvodu koji ima tržišnu budućnost. Znamo i sami kakva je finansijska situacija uopšte u društvu, kako su škole, i smatrali smo da je nerealno očekivati da se u nekoj školskoj radionici odvija praksa, da je mnogo bolje da se to odvija u kompanijama. Pored toga što ovih 7 kompanija se bave različitom vrstom proizvodnje, deca će sutra jednostavno imati dodir u prilikom obavljanja stručne prakse, pored same struke, videti i različit pristup kompanija, različit sistem organizacije i izvući iz toga ono što je najbolje. Ideja da ovo bude operator za izradu nameštaja je upravo proistekla u strahovito i brz razvoj tehnologija. Takav brz razvoj tehnologija zahteva jednog opšte dobro obrazovanog budućeg radnika koji ima jedno opšte znanje iz različitih oblasti, a sutra u konkretnom poslu će se dodatnim specijalizacijama usavršavati. Ideja je da praktično deca za vreme trogodišnje prakse, prolazeći
kroz različite kompanije shvate između ostalog i kakvi su njihovi afiniteti. Ovih 7 kompanija koje je potpisalo ugovor sa tehničkom školom da će primiti decu na praksu, bave se, kažem, različitim oblastima, ima i tapetarije, ima i prerade masiva, ima i firme koje se bavi izradom pločastog nameštaja, tako da će deca kroz taj nekakav prolazak shvatiti i nekakve svoje afinitete, a i u kompanijama će jednostavno imati predstavu kakva su deca. Ja sam se malo šalio, ali zaista samo sam se malo našalio, smatram da će sve ove kompanije, pored ovih 7 i ostale kompanije, otimati se za decu koja prođe jednu ovakvu obuku. Dobro, ja vidim jedno odeljenje, 30 učenika. Za 3 godine oni će da završe. Da li 7 kompanija koje ste sada pomenuli, znači tu je pored vaše Atlas, Ginko, Matiz, Uniko, Zip Univer, D2 Kat, da li vi možete da zaposlite, ja pretpostavljam, po 3-4 radnika za 3 godine, sigurno ćete imati potrebe? Cijela ideja s ovim programom uopšte nije bila da se zadovolje potrebe samo naših 7 kompanija. Ovo je jedan profil, jedan način sticanja znanja budućih naših kolega, učenika koji će, nadam se, vrlo brzo biti tapetari, kvalitetni stolari, lakireri u ovim kompanijama, je bila, kažem, ne pored naših 7 kompanija, da zaposle i ostale. Kad smo pravili nekakvu analizu, zaključak je da bar 10 generacija, znači nekih 300 dece će u narednih 10 godina naći uhlebljenje u jednoj od ovih 36 kompanija. Verujem da će toga biti i više, jer drvna industrija je grana koja je vrlo fleksibilna, jedna vrlo vitalna grana i u izvozu se, u izvozu uopšte proizvoda drveta, Srbija postaje sve bitniji faktor na ovom tržištu Evrope i sveta. Dobro, Dragane, znači, trogodišnje obrazovanje, šta je sve novo? Pored ovoga mi imamo još predmeta sa trogodišnjim obrazovanjem, to su Livac i Valjaoničar. Tu vidim da Valjaonica, tako Bakra i Valjaonica Aluminijuma su isto partneri. Da. Pa evo, ja bih se samo vratio na ovaj deo, mislim da je vrlo, vrlo značajno za naše sugrađane da to izdefinišemo. Neko je rekao da je inicijativa krenula, da je krenula od ovih 7 kompanija i moram da kažem kako se to nekako dešavalo, s obzirom da tehnička škola u prethodnom periodu u svojoj delatnosti nije imala to područje rada. Mi prvi put se susrećemo sa područjem rada prerada drveta, proizvodnja nameštaja. Znači, uz pomoć regionalne razvojne agencije VEDA bilo je i podršku SDC-a, švajcarske vladine organizacije, radilo se pomoć, u stvari, najde ne kažemo pomoć, nego razvoj privatnog sektora Zlatiborskog okruga. I u tom nekom poslu identifikovan je ovaj problem o kome mi pričamo i onda je se došlo do tehničke škole. Jednostavno, ljudi iz SDC-a, iz VEDA napravili su ne samo priču na početku 2013. godine samo sa nama, nego to je bilo čitav niz škola iz našeg regiona koji su čak, na primjer, u Ivanjici imate školu koja ima to područje rada. Ali su ipak odlučili, posle razgovora svih, da tehnička škola ima te kapacitete da ovu inovativnost može izneti. Ono što bi meni bilo značajno, zato što je to bila dragocena pomoć naša, ovu inicijativu su podržali Regionalna privredna komora Zlatiborskog okruga, Nacionalna služba za zapošljavanje, grad Užice dao je veliku podršku. Da li vas je podržalo ministarstvo, prosite? Doći ću i to od toga. Naravno, i za cele ove priče stala je ovaj regional razvojna agencija VEDA i SDC, švajcarska vladina organizacija. Mi smo to, taj laborat smo predali. Moram da kažem da ne može, trajao je 3 godine, trajao je taj period. I sada šta je problem u ministarstvu? U ministarstvu stižu različiti predlozi, znači predlozi ovoga, onoga. I jednostavno oni nemaju to sito, znači, odnosno neki mehanizam, instrument koji bi odvojili dobre inicijative od loših. Zato ta vremenska procedura trajanja odabira traje jako dugo. Posle određenog vremena, znači mi ovo ne bi danas mogli da realizujemo bez ogromne podrške Ministarstva prosvete koje je stalo iza ove priče i prepoznalo ovu ideju. I
podržalo ovu realizaciju, tako da 2016. godine 1. septembra imaćemo ovo odeljenje operatera za izradu nameštaja. Ja bih želeo sada da istaknem znači ogroman značaj ovih kompanija. Znači njihova inicijativa i njihovi stavovi su bili znači u stvari akcioni naš plan koji trebalo da se realizuje. Ja bih sad želeo zajedno sa Žikom da prokomentarišemo 6 ključnih stavova koje smo mi zajednički sa ovim kompanijama, znači svih 7 kompanija. Moram samo da vas pitam, zaboravit ću, ovaj obrazovni profil, da li je on sada samo za Užice i za vašu školu ili će biti uveden kao zanimanje da sutra možda bude i u Zrenjaninu i u Pančevu, zvanje operatera izrade nameštaja? Evo, mislim da ćete dobiti odgovor na to pitanje kada budete čuli koji su stavovi kompanija, koji su inicijatori, kako treba da izgleda taj obrazovni profil. Prvi stav i značajan stav kompanija jeste da ono što jeste da se kompanije uključe u kreiranje ishoda znanja i veština. Znači da se kreiranje nastavnih planova i programa. Upravo to su oni elementi dualnog sistema koji postoje u ovim razvijenim zemljama. To je prvi stav. Drugi stav jeste da imamo, kada se mi to prosvetari kažemo, B strana. Na B strani gde se nalaze obrazovni predmeti, tu su uže stručni i opšte stručni predmeti i praktična nastava. Stav kompanija kada smo pogledali nastavne planove i programe ovih postojećih obrazovnih profila kao su tapetar, stolar, lakirer, da ima mnogo više teoretskih znanja nego što ima praktičnih. Znači njihov stav je da taj odnos treba da se promeni u korist funkcionalnih znanja. Treći stav koji je izuzetno važan, koje su kompanije dale, da učenici trebaju što više vremena da provedu učeći u kompanijama. Tako da su predložili da 2 do 3 dana nedeljno provedu u kompanijama. Sljedeći vrlo važan stav kompanija je bio da učenici trebaju da realizuju praktičnu nastavu u realnim uslovima, znači odnosno u kompanijama. I ono što je malo pre Žiko rekao, znači potreba da učenik koji završi taj obrazovni profil, kad ga završi, može da obavlja široki krug poslova, jer upravo sa razvojem tehnologije i tako dalje, znači i opreme koje oni koriste, znači u tim tehnološkim procesima, smanjuje se potreba za tim uskim specijalnim zanimanjima. E sad, na osnovu svih tih stavova, mi smo seli i napravili jedan akcioni plan na kome smo doneli određene zaključke i rekli smo da kompanije, svih 7 kompanija učestvuju u ishodima, kreiranju ishoda znanja i veština, odnosno učestvuju u kreiranju nastavnih planova i programa na B strani. Onda 2 do 3 dana učenici u prvoj godini 2 dana idu na praksu, u drugoj i trećoj godini idu 3 dana na praksi. Da, na osnovu njihovog stava napravili smo znači da se praktična nastava i neki uže stručni predmeti realizuju baš u realnim uslovima, znači učenici uče tamo. Da, izvršili smo sublimaciju. 3 postojeća obrazovna profila smo sublimirali u 1 obrazovni profil i sada imamo 1 ulaz, 3 izlaza. Znači, sublimirali smo stolara, tapetara i lakirera. Žiko je to jako dobro rekao malo pre, sve firme, to je bio jedan užasno težak posao i ja sam zahvalan kompanijama koje su imali ogromno strpljenje, znači i to je bio jedan proces koji smo mi radili usaglašavanja. Imali smo kompanije, na primjer Atlas se bavi masivom, Matiz se bavi pločastim materijalom, neke kompanije akcenat stavljaju, na primjer imamo Ginko koji bavi se znači proizvodnjom stolica. Znači, potpuno su to sve neke suprotne stvari i mi smo sada imali taj jedan zadatak da svi sednemo zajedno i da napravimo i usaglasimo sve to, ali je suština, ono što ste vi pitali, da ovaj model o kome vi sada pričate može se implementirati upravo tamo, ne da li će to biti u Užicu ili ovde, to ne uslovljava škola, to ne uslovljava ministarstvo, to uslovljava da u tom regionu imate takve kompanije
koje taj posao mogu izneti na najbolji mogući način kao što su to ove kompanije. Upravo kada je prvi ministar prosvete u razgovorima sa njegovim neposrednim saradnicima, imali su jednu bojaznost s obzirom da za realizaciju ovog modela su potrebne dobre kompanije koje su spremne da učestvuju i u ovome, izrazio bojaznost da li će to moći. Onog trenutka kad smo imali ovu konferenciju u Atlasu i kad je on video kakva je to firma, i posle toga je došao i u Matiz i kad je video kako, on je rekao kao to, ja sam sada potpuno miran i ubeđen i spokojan da ovaj model u ovim kompanijama se može realizovati na najbolji mogući način. I to je suština vašeg pitanja. E sad ne možemo sada neko iz Beograda reći to može se, to odeljenje se može otvoriti ovde, onde, nego to trebaju da diktiraju kompanije koje su ovde bile u stvari inicijatori da se napravi taj obrazovni profil i inicijatori kako to treba da izgleda. Jer oni će sutra tu decu zapošljavati. To je suština. Žiko, očigledno je da mi ovde imamo problema, ali vi u razgovoru sa vašim kolegama, kako je stanje u ostalim delovima Srbije? Da li je nešto slično? Pa Užice je tradicionalno metalski kraj. I Užice nema tradiciju proizvodnje nameštaja, samim tim i nemamo majstora ovakvog profila. Recimo Vranje koji ima jedan veliki simpoj, koji ima školu, definitivno je nekoj boljoj poziciji za što se ovoga tiče. Ja nemam iluziju da će deca za 3 godine postati vrhunski majstori. Za 3 godine on će u prvoj godini proći, odnosno u ove 3 godine se upoznati sa sva 3 ova obrazovna profila i u drugoj i trećoj se specijalizovati za jedan od tih profila. Znači, bit će univerzalan sa naglaskom na jednu, na određenu specijalnost. Za budućeg poslodavca jako je važno videti ako deca dolaze u školu, ako dolaze na praksu redom, videti kakav je njihov odnos prema stručnoj praksi, kakav je njihov odnos uopšte prema poslu, to je preduslov da sutra od njega bude kvalitetan radnik. Ono što je Dragan na početku napomenuo, firme u našem regionu, pa mislim i u ostalim regionima, imaju jednu investiciju koja se nigde ne vidi. U Atlasu trenutno imamo samo par majstora koji su pred penzijom, kvalifikovanih majstora, svi ostali su, dobar deo njih je prvi put u životu se sreo sa ovim zanimljivim prelaskom početkom rada u Atlasu i mi njih 2, 3 ili 4 godine obučavamo da bi postali nekakvi majstori koji mogu da daju svoj pun doprinos. To je znači neka investicija koja se nigde ne vidi. Ovako ćemo uz pomoć i države i Ministarstva prosvete i uopšte ovog sistema školovanja pokušati da taj period obuke skratimo. Deca će praktično završetkom ovakve jedne škole i imati dobar deo iskustava u toj stručnoj praksi i već biti poprilično dobro pripremljeni za ono što ih sutra očekuje u praksi. Ono što sam ja za ove 3 godine, kako smo to pokrenuli, imao priliku da vidim, zaista jako je teško bilo uvesti ovaj novi profil. Ja sam na jednom sastanku rekao, nadam se da neće biti podjednako teško sutra taj profil suspendovati privremeno. Zašto? Jer smatram da decu treba školovati za trenutne potrebe. Ne treba ih, ne treba praviti hiperprodukciju. Ja sam ubeđen i neka analiza je pokazala da će bar 10 generacija imati sutra posla, ukoliko bude potreba, neće biti problem upisati 2 odeljenja, ali sam zagovornik onoga, ukoliko ne bude bilo potrebe, ne treba decu školovati za nekakav biro. Ja znam da u Požegi, mislim da i dan danas to Dragan bolje zna, postoji zanimanje veterinara, svaki godin izađe 2 odeljenja veterinara. Ja ne verujem da regiona i država ima potrebu za 60 veterinarskih tehničara svake godine, ali se i dalje školuju. Znači, mislim i nadam se da će ovo što smo mi inicirali i progurali, uvođenje novog obrazovnog profila, ja sam zaista na tom jednom sastanku rekao da se nada da neće biti podjednako teško ga i privremeno suspendovati na par godina, jednostavno da deca završetkom škole imaju velike izglede da se zaposle. Dobro, ali ovo je dobra prilika i za one koji imaju preduzetnički duh, da ukradu zanat, da provedu tu 3 godine, pa eventualno posle završetka škole da krenu svoj biznis. Definitivno, pa pazite. Znači, odlična prilika. Definitivno, i to je jedan od razloga zbog čega i smatramo da je ovakva vrsta obrazovanja dobra, jer neko ko prođe i ko od svega zna i stolarski deo i tapetarski deo ili deo zanata i lakirski deo zanata, definitivno sutra može samostalno obavljati delatnost. Ja sam malo u šali, pošto je ovo
uz pomoć švajcarske organizacije, pa je bio i GIZ, jedna nemačka organizacija, rekao zašto ne bi sutra i majstori iz Nemačke došli da rade u Srbiji, kao što naši majstori danas, nažalost, sve manje ih ima, odlaze na rad u Nemačku. Ovo je isto jako dobro kad smo radili sublimaciju. Upravo smo vodili računa, evo i vlada je proglasila 2016. godinu kao preduzetničku godinu. Također treba reći zbog naših sugrađana i roditelja da prosto, evo ja imam to neko iskustvo, evo ajde da kažem i Simesa, to mi je nekako najbolje i kad smo razgovarali sa generalnim direktorom Simesa, kad smo baš upoznavali njihov oblik modela dualnog sistema obrazovanja, on nam je rekao jednu vrlo zanimljivu stvar, a to je da njihov menadžment, znači komplet, njegova prva linija rukovođenja, su ljudi koji su bili zanatlije i koji su prošli sve faze procesa proizvodnje i pokazali su se da su malo odskaču od onih ostalih i tako su imali sistem napredovanja, tako da su oni sada pokazali se kao najbolji menadžeri. To je s jedne strane. S druge strane, pored mogućnosti da se učenici zaposle, da posle određenog broja godina, ako se osete da imaju taj preduzetnički duh, da krenu da otvore neku svoju privatnu kompaniju, moram da kažem da ovde ovaj sistem i ovaj model njih ne sputava da nastave dalje školovanje. Znači, oni imaju direktnu mogućnost i prohodnost da se školuju na u školama strukovnim, znači visokim strukovnim studijama, znači da pohađaju i da budu uspešni. Znači, ono što je jako važno jeste da roditelji shvate da je ovo mnogo prirodniji način, znači školovanja dece. Ja nekada, da napravim isto digresiju, ono kad sam bio đak, važila je jedna priča da je zanat zlata vredan i da su roditelji kada su sumnjali u kapacitete dece za neko visoko školovanje i tako dalje, uvek su išli ka tome da dete daju na zanat, kaže aha, dobro da nauči zanat, da ima zanat u rukama, pa ako se bude pokazao da ide dalje da se školuje. Ono što je ovde evidentno jeste da mi sada školujemo mlade ljude, oni mesto da nađu posao ili da idu dalje da se obrazuju, oni se generišu Nacionalnoj službi za zapošljavanje i onda imamo jednu vrlo lošu situaciju, znači koja je potpuno nedopustiva. Imamo zloupotrebu do kvalifikacije i prekvalifikacije. Vi kad kažete prekvalifikacija, vi možete prekvalifikaciju, znači nekog majstora da ga prekvalifikujete u nekog majstora. Ne može to za mjesec dana da se uradi. Tako je. Ali isto je vrlo besmisleno kada vi imate sistem koji generiše da imate nekog koji je završio veći stepen stručne spreme i sada vi mjesto da ga prekvalifikujete u rangu tom, vi ga prekvalifikujete ili dokvalifikujete, u stvari ne znam da je to dokvalifikacija, vi ga prekvalifikujete na niži stepen, znači za nekog majstora, on završio na primjer 6. ili 7. stepen. To su neke situacije koje su vrlo neobične, nelogične i dešavaju se u realnom životu. Dobro, ali jedna anegdota kaže da će u državi Srbiji za 5 godina svi biti menadžeri i taksisti. Da mi moramo praktično ovo što vi sada radite, ovo je sjajna stvar, znači ovo je prilika i za večeras svi koji nas gledaju, za roditelje, za sve one koji treba da se opredele, sada je već i kraj školske godine, znači osmaci koji završavaju, da imaju sigurnu perspektivu, imaće jedan siguran zanat, a ako budu htjeli da studiraju, Bože moj, oni neka završe fakultet, ako nema posla, a sigurno neće imati posla za sve sa fakultetom. Ono što bi ja isto želeo da sugrađanima, pitali ste malo pre oko inovativnosti, znači to je jako, jako važno sada da sugrađanima objasnimo nešto što, evo ja sam 16 godina direktor, to ne postoji trenutno u sistemu obrazovanja, takav način obrazovanja. Šta smo mi morali da uradimo? Mi smo uz naše prijatelje koje iz kompanija, oni su morali da nam posvete dosta vremena, mi smo
morali sa... A oni inače vremena nemaju nikad. Pa to ste upravo rekli, realni sektor je sa realnim problemima i oni se, svaki minut njihov je dragocen i mi koji nismo u realnom sektoru smo znali da to poštujemo. Dozvolili su nas da snimimo celokupne njihove tehnološke procese, da snimimo radna mjesta, radne mašine, alate i pristupili smo jednom, i to smo uradili u svih 7 kompanija, i pristupili smo jednom ozbiljnom poslu koji je izuzetno težak. Znači, čak ljudi iz zavoda su nas molili znači, da im dostavimo to, da vide kako smo to uradili, a to je, napravili smo hodogram za svakoga učenika, znači pojedinačno. Svaki učenik ima po hodogramu, znači u kojoj kompaniji, na kom radnom mjestu boravi, znači boravi, koliko treba da boravi i na tom radnom mjestu koje ishode treba da postigne u znanjima i veštinama. Znači, to je ta inovativnost. I taj učenik, znači, kako bih sada običnim sugrađanima koji nisu u svijetu obrazovanja, sada, znači, ono što smo imali školsku radionicu u školi, sada kompanije su nam otvorile vrata. Znači, ovih 7 kompanija su sada postale školska radionica. Tako je. Znači, realan sektor je sada omogućio, znači, da sada naši učenici, ono što su nekada radili u školskoj radionici, sada mogu da ostvaruju u realnim uslovima. Šta je još ovdje jako, jako važna kao inovativnost? Znači, kompanije su uzele na sebe obavezu da svaka kompanija da jednog čoveka koji ima određenu kvalifikacionu strukturu i koji će proći u obuku za mentora za rad sa tim učenicima. Tako da ćemo imati u kompanijama, svih 7 kompanija imat ćemo 7 mentora, koji će biti zaduženi za te učenike u tom vremenu kada oni na određenim radnim mjestima budu boravili u tim kompanijama. Imat ćemo nastavnika i škole koji će praviti vezu i koordinaciju između svih 7 mentora i povezivati ceo proces, znači kako za jednog učenika, tako za svih 30 učenika. I verujte, ja sam to tako u nekoliko par minuta rekao, vrlo jednostavno, ali to je toliko komplikovan proces i to napraviti, realizovati i implementirati u realnim okolnostima u kompanijama je izuzetno teško. I ja moram da kažem, sada krajnje iskreno, da kompanije su zaista pokazale jednu veliku društvenu odgovornost. Pokazali su da ovaj problem nedostatka kadrova, znači im je zaista gorući problem i da žele zaista na sistemski način reše ovaj problem koji oni imaju. Oni su pokušavali, Žiko je vrlo, jer često sam pratio njegova izlaganja i u Privrednoj komori Srbije i ja sad ću citirati njega, iako je on tu, da ti prekvalifikacije u stvari su samo nešto kao kad neki požar nastane u kompaniji, sad ćete izgasiti taj požar, ali ne možete naći neka trajna rješenja, već sistemska rješenja su neka rješenja koja više odgovaraju svim kompanijama. Ali evo, Žiko, moram da vas pitam, očigledno je trebalo mnogo vremena da prođe da bi sistem shvatio da se mora ovako raditi, da vrlo često postoji kolizija između ljudi koji rade u privatnom sektoru, načinu rada, načinu razmišljanja i oni koji rade u državnoj upravi. Oni imaju jedan drugi pogled, a privatnici, preduzetnici imaju drugi pogled. Pa definitivno svaki poslodavac žarko želi da ima obučenog kvalitetnog radnika. Ja sam ubeđen i u društvenom, državnom ili razumije kako se zove, javnom sektoru i u privatnom sektoru, poslodavci su zainteresovani da imaju dobrog i kvalitetnog radnika. Mi sad pričamo o tom dualnom sistemu obrazovanja kao nečem inovativnom. Na početku sam rekao da godine, nažalost, nisu neka moja prednost, pa pamtim i vreme kad smo mi to nešto već imali slično. U ex-Jugoslaviji postojala u obrazovanju, u ex-Jugoslaviji postojala škola učenika u privredi, gde su deca podjednako išla na praksu, kao što i mi planiramo da uvedemo danas, ili na sličan način išla u kompanije na praksu, radilo se po ozbiljnom programu i izlazili su dobri majstori i išli u školu. To se
mi smo skloni da neke stvari koje valjaju upropastimo. Ja ne znam, čini mi se da je tu Duško Radić rekao, ne prijatelji, nam ništa, ne mogu sve što bi oni hteli, mi to sami napred uradili. Tako da smo mi jedan sistem koji je dao dobre rezultate, gde su radnici, naši radnici iz te neke, ajde kažem već, zaboravljene bivše države, bili cenjeni svuda u svetu. Mi smo jedan takav sistem obrazovanja uništili. Posle 30 godina se ili 40 vraćamo i ja se nadam da će ovaj novi obrazovan sistem dati rezultate. Čuli ste od Dragana da će deca svo vreme praksi biti pod budnim okom mentora koji će biti zadužen i za njihovu obuku, za bezbednost. Bezbednost definitivno. Ono što je proizvodnja nameštaja skopčana sa mašinama koje nisu ni malo naivne i postoji opasnost od povreda, deca će proći jednu vrlo ozbiljnu obuku po pitanju zaštite na radu, po pitanju njihove lične bezbednosti i pričali smo i o tome da deca koja budu sutra došla na praksu, ukoliko ne budu pokazivala dovoljnu ozbiljnost, da možemo da ih i udaljimo sa praksi, jer nama ne treba forma, nama treba suština i ako neko jednostavno nije raspoložen za tako nešto, vrlo, i o tome smo pričali, jednostavno ćemo ga i udaljiti sa prakse i verovatno će... Dobro, ali šta u tom slučaju? U tom slučaju, znači, mi sada ćemo imati čitav niz aktivnosti koji će biti usmeren baš na implementaciju ovoga u realnom životu i u školi i u preduzeću. Ne bi bilo ozbiljno reći da smo mi napravili sada jedan savršeni model. Dobro, ja moram da vas pitam konkretno. Učenik koji na praksi ne pokaže interesovanje i to ga ne zanima, a upisao se u školu, zauzeo nekome mesto, jer eto. U statutu škole će biti ugrađeno da takav učenik će biti disciplinski sankcionisan, jer će to se povesti kao teža obaveza povreda radnih obaveza. Ili ispisane škole. Jer, pazite, jeste, znači, mi ćemo sa roditeljima i učenicima, zato sada kažemo prilagođeni neki model, još naš sistem ne prepoznaje ugovore, vidite te ugovore koje imamo sa roditeljima. Mi ćemo, ovde škola ima ugovor sa kompanijom, a u dualnom sistemu, naprimjer u Austriji, Nemačkoj, znači roditelji potpisuju ugovor sa kompanijom i sa tim ugovorom dolaze da se upisuju u školu. Znači, postoje čitav niz stvari koje ćemo mi pre 1. septembra sigurno urediti. Nas sada prestoji i nadam se da će mediji propratiti tu aktivnost. Mi ćemo imati od 20. do 30. maja, imat ćemo okrugle stolove gde ćemo pozvati u goste. Znači, pored naših 7 kompanija i neke druge kompanije koje imaju tradicionalni oblik dualnog sistema obrazovanja, pozvat ćemo neke naše kolege koji su već krenule u nekim koracima da sarađuju sa kompanijama i pokušat ćemo svi na kraju da probamo, znači da u okviru naših zakonskih mogućnosti sve ove stvari ugradimo i potpuno zaštitimo se od svih tih mogućih problema. To je s jedne strane. Evidentno jeste da ćemo na te okrugle stole pozvati predstavnike i ministarstva i prosvete i privrede, jer očekujem da bi omogućili da ovaj sistem funkcioniše. Potrebno je i neku zakonsku regulativu još promeniti i prilagoditi da bi mi mogli ovo na najbolji mogući način implementirati. Znači, morate shvatiti da kada uvodite neku novinu, a ja kažem da jeste novina, ono što je Žiko pričao o školi učenika u privredi, to liči na ovo, ali potpuno suštinski nije. Jer vi ste imali ste jednu valjonicu Bakra koja je imala 3000 radnika. Imali ste jednu kompaniju i jednu službu koja je samo, znači, nije morala da se usaglašava sa bilo kim, jer je čitavo odeljenje moglo da ide tu i čitavo odeljenje je moglo da traži posao tu. A ovde sada vi imate jedan vrlo složeni sistem u kome nemate ni jednu kompaniju koja može da primi sama celo odeljenje, da omogući da učenici nauče sve, nego vidite, mi da bi napravili da ovo funkcioniše, morali smo imati 7 različitih kompanija. Oni se svi bave proizvodnjom nameštaja, ali su, kad uđete, jako različiti po različitim stvarima. I da bi učenik morao da nauči sve to što su predviđeni nastavni plan, on mora da prođe kroz svih 7 kompanija.
jer prosto je nemoguće to uraditi u jednoj kompaniji. I sada je taj sistem jako komplikovaniji, jer vi sada trebate, što smo mi radili, sa svih 7 kompanija da usaglasite koji su to ishodi, znanja i veština. Znači, kompanije sada moraju se usaglase da bi dale predlog za nove nastavne planove i programe. I to je po meni neki proces koji će u nekom narednom periodu trajati. Ono što je ovdje vrlo interesantno, meni je, kao direktor, ja ću biti sada krajnje iskren. Mi smo imali jednu praksu u prethodnom periodu, napravimo neki obrazovni profil, ministarstvo, škole, zajednice škola, nađe se tu neki projekat i mi dovedemo neke ljude iz privrede koji se bave time i napravi se neki obrazovni profil, takav kakav jeste, i mi mislimo da je on dobar. I onda dođemo sada u svoje lokale, među svoje privrednike i počnemo da ih ubeđujemo da je to što smo mi uradili jako dobro. Mi smo sada krenuli s potpuno suprotnim procesom i da smo na pravom putu, dokazuje jedna sljedeća stvar. U toj brošuri koji će roditelji i deca dobiti, gdje je grad Užice podržao ovu inicijativu i video je, znači, prepoznao da je ovo pravi način da se rešava nezaposlenost mladih ljudi kroz ovaj model, jeste da su učenici koji budu upisali deficitarna zanimanja, znači imati po osnovu upisivanja deficitarna, a nalazi se van teritorije grada Užica, imaće mogućnost besplatnog, znači, smještaja u domu i ishrana koje sa svim onim benefitima koje imaju učenici koji su u domu. S jedne strane, grad će obezbediti prevoz, znači, tim učenicima. I jedna još vrlo važna stvar, da smo na pravom putu. Kada smo ovo prezentovali, ovaj model, u Privrednoj komori iz Srbije u februaru prošle godine i u Regionalnoj privrednoj komori, javilo se jedno posebno interesovanje koje je prirodno. Znači, predstavnici metalskog kompleksa su uputili zahtev preko Privredne komore Srbije, Vladi Republike Srbije, da je u metalskom kompleksu po istom ovom modelu se krene upravljanje novog obraznog profila u trećem stepenu za metalski kompleks. To je sada nešto što nam ukazuje da smo na pravom putu i da ovaj model, iako možda će biti nekih poteškoća, sigurno kad je sve nešto na početku i nešto novo, nismo se susretali sa tim, možda će biti nekih poteškoća, ali se nadam, s obzirom da su kompanije sve spremne da nam pomognu u svakom pogledu, da ćemo zajedno sa njima sve te probleme rješavati uz pomoć Ministarstva prosvete, uz pomoć grada. Ja mislim da roditelji, znači, što se tiče ovih deficitarnih zanimanja, konačno ne trebaju, a deca nisu baš prilježna za knjigu i nemaju neke visoke rezultate u osnovnoj školi u pogledu uspeha i učenja, znači da je dobro da upisuju ove zanate, a onda posle toga, ukoliko se deca pokažu da su sposobni ili da uče ili da budu preduzetnici ili da se zaposle i tako dalje, znači, moja preporuka kao direktora škole jeste da im toplo preporučujem da uđu u, da upišu ove obrazovne profile, ne samo ovaj operater za izradu nameštaja, nego i ove deficitarne obrazovne profile kao što je Livac, Valjoničar i tako dalje. Dobro, da vas pitam. Mogu ja samo da se umešam iz ove Draganove diskusije? Ja bi samo dodao na to. Nekad su, nažalost, školu učenika u prirodi upisivali loši đaci, deca slabijih manjih ambicija, slabijih potencijala. Ja ne mislim uopšte da za ovako zanimljiv operator izrade nameštaja da treba da bude predodređen neko ko ima nema neke velike ambicije ili ko je ograničenih sposobnosti. Mislim da će ovo biti jedno vrlo atraktivno zanimanje, da će status jednog majstora koji se bavi ovakvom vrstom biti podjednak kao nekog šalterskog radnika u pošti ili bankarskog činovnika i možda i bolje. Ja upravo iz tog razloga ne mislim da je ovo zanimanje za neku decu koja su na marginama. Mislim da je ovo zanimanje vrlo atraktivno, da su sve kompanije vrlo moderne, sa dobrom tehnologijom i vrlo modernom tehnologijom i da će takve dece imati mogućnost da napreduju.
U cilju promocije ovakvog budućeg zanimanja i upisa dece, dogovorili smo se da kompanije naprave dane otvorenih vrata, da jednostavno i roditelji i deca mogu da obiđu kompaniju, da vide šta ih sutra očekuje, da budu svesni toga da je to zaista nije više bauk, da to nisu loši uslovi rada. I kažem, zaista, bez obzira što su roditelji nekad mnogo više vole da im se deca zovu činovnici, da rade u banci, da rade u opštini, mislim, menadžeri, mislim da će ovo zanimanje, jer sam ja nepopravljiv optimista, verujući da će roditelji jednostavno shvatiti da je potrebno deci usmeriti ih na nešto što će sa većom izvesnošću sutra moći da hrani njihovu porodicu. Ali ja sam siguran, evo, u prvoj godini, kad krenu na praksu, vi ćete kao poslodavac sigurno da prepoznate određen broj dobre dece, zainteresovane, i da ćete im ponuditi kad završe školu posao. Naravno, ovo što je Dragan pomenuo, zaista i trudom školi, podrškom opštine, za decu koja nisu iz Užica će se u domu učenika omogućiti smeštaj i boravak određenog broja dece koji bi sutra bili polaznici. Kompanije su vrlo zainteresovane i da taj njihov subvencionisani boravak i trošak pokriju, mislim da će deca, pričali smo o tome da će deca imati nekakav džeparac koji će im poslužiti da bar sebi plate doručak i dolazak i putne troškove da pokriju. Tako da, pored toga što će biti u prilici da nauče nešto novo, da napreduju svim ovim kompanijama, i ono što je Dragan malo pre, najveći deo troškova će im biti i pokriven. Ono što je Dragan malo pre naveo kao manu, ja mislim da je to možda čak i prednost. Ono što je nekad čitavo odeljenje bilo na praksi jednoj valjaonici i bakra, sada će tih 30 učenika biti u 7 različitih kompanija i pored različitih tehnologija, ja mislim da je to prednost, i pored različitih tehnologija biti u prilici da se upoznaju sa različitim pristupom i prepoznati sutra neku kompaniju prema kojoj oni imaju afinitete. A i mi ćemo definitivno za ove 3 godine, koliko deca budu dolazili na praksu, pod brojem vidjeti kakav je njihov odnos prema poslu, kakav je njihov odnos prema kolegama, koliko su ozbiljni. To su sve preduslovi da sutra od takvih mladih momaka i devojaka budu dobri majstori. Dragane, imate vi nastavni kadar pripremljen za ove nove programe? Jer znam da i tu uvijek ima problema. Ne, tu ne može da bude problema. To smo se dogovorili da nastavni kadar, pošto smo sve zajedno radili, zajedno ćemo odabrati nastavni kadar. To su uglavnom ljudi koji su završili šumarski fakultet, to se prerada drveta, znači po normativu. Kada su već čuli 2013. godine da radimo na tome, ja imam punu fasciklu ljudi koji su zainteresovani za taj posao. Ali ono što je suštinski važno, kadrovsku politiku za taj obrazovni profil i za taj smjer vodit ćemo zajednički. Znači, ja kao direktor, zajedno sa predstavnicima kompanija, ja sam nov u tom sektoru, rekao sam da škola se nije bavila time. Kao što znam, u ovim područjima rada, znači, poznajem situaciju, ovo je prvi put sada da otvaramo novo područje rada, kao što smo to nekada uradili u grafičarstvu, sada otvaramo ovo područje rada i uz pomoć kompanija mi ćemo vršiti odabir nekih ljudi koji su već na neki način možda prošli u neku kompaniju ili bili i tako dalje i tako dalje, tako da ćemo uz njihovu pomoć vršiti odabir. Znači, on nije problem kao problem da postoji taj kadar, on u gradu postoji, nego sada pričam o odabiru, koji je najbolji odabir kadrova da bi ispunili ove ciljeve koje kompanije očekuju kao škola od nas. To je suština. E sad da vas pitam, kad su ovi četvorogodišnji programi vaše škole u pitanju, koliko učenika nastavi dalje da studira, koliko ostane u našem gradu ili u okolini? Što se tiče četvorogodišnje, ja nemam precizne podatke, ali naša služba se bavi time. Veliki broj učenika, znači ogroman broj učenika nastavi školovanje, ako ne na fakultete, onda na visoku strukovnu školu ovdje u Užicu, raznim smjerovima. Znači, ova visoka poslovna škola koja je u našem komšiluku. Tako da, kada je bila sada promocija njihova u našoj školi, oni su i sami rekli da veliki broj naših đaka se iz naše škole preseli na visoku strukovnu školu. Tako da, svi oni koji imaju bilo kakve mogućnosti, a završili su četvrti stepen,
Znači, prosto, ako me pitate za četiri stepena, oni se nastavljaju na školu. Vrlo mali broj ljudi traži uopšte posao. Svi žele da idu dalje. E sad, ovde pričamo o proizvodnji nameštaja. Imamo i pomenuli smo valjaonicu. Međutim, mnogo firma i koje rade, koje se bave tekstilom, proizvodnjom tekstila. Da li oni iskazuju potrebu, jer ja znam, kod nas traže vrlo često radnike obučene, da žene koje imaju da šiju, da li oni iskazuju neku sličnu ovakvu potrebu? Ja se bojim da ja nisam kompetentan, nisam saradnik, pošto mi u školi nemamo to područje rada, kolege iz druge škole se bave time, ja zaista ne bih mogao da... Dobro, možda bude dobar model i za njih. Sigurno da mi sada ne promovišemo samo ovaj obrazovni profil, mi promovišemo ovaj model koji ima zadatak da školuje već za neke poznate poslodavce i mi ne kažemo ovde da ovaj model treba da se primeni svuda. On treba da se primeni svuda gde on može, gde imamo kompanije. Za svaku branšu. Tako je, tako je. I evo, metalski kompleks je već to prepoznao. Svi oni koji budu prepoznali kada ovo zaživi i krene, oni će krenuti ako imaju kompanije. Verujte, ja kad na upravnom odboru neke zajednice ili mašinskih škola pogotovo, pričam znači o ovome, naprimjer ljudi iz Niša dole i tamo gde industrija ne radi, oni me prosto ne razumeju o čemu ja pričam. Da, da. Jer pazite, za ovaj model je potrebno da imate ovakve kompanije. Ovo su sjajne kompanije. Evo, ja ću iskoristiti sada priliku u ime mojih kolega koji su me zamolili, mog radnog tima, da iskažem veliku zahvalnost i zadovoljstvo što smo imali čast da radimo sa ovim ljudima iz kompanija. Mnogo smo naučili od njih. Ono što je velika dobit za našu školu jeste ne samo što smo dobili novi obrazovni profil, ne što smo dobili novi model obrazovanja, nego smo upoznali sjajne ljude i dobili nove prijatelje u porodici, familiji, preduzetnika i kompanija iz ovih područja s kojima sarađujemo. Dobili smo zaista sjajne prijatelje i sjajne kompanije koji nam ukazuju podršku na svakom koraku. I moje kolege i u ime njihovo i svoje lično ime želim i ovako javnim da se zahvalim svim ovim kompanijama na izuzetno dobroj saradnji koju smo postigli. Žiko, ovo će da bude, kažem, jedna velika promjena i veliko olakšanje u poslu. Pa ja se nadam da će ovo dati rezultate. Ono na čemu ćemo mi insistirati, mi jesmo pokrenuli inicijativu, uvođenjem ovog profila mi nismo završili posao. Naš posao će biti da pratimo kako se sve to odvije i da eventualno intervenišemo da se to odvije u nekom pravom smeru. Ranije je, to Dragan bolje zna, pošto se bavi obrazovanjem, ko nigde nije mogao ništa da upiše, ono onda je neko ovako zanimljen. Mi smo insistirali upravo na tome da se postavi određen prag znanja, da ne bude da je neko sa ulice dođe i da može da upiše, jednostavno mora postojati određen nivo znanja da bi se moglo upisati ovakva jedna škola. Drugo, za vreme školovanja mi ćemo imati stalne provere i teoretskog i praktičnog znanja, tako da bi moglo da se pređe u sledeći razred, deca će jednostavno morati da pokažu da su ono prethodno znanje sticano u toku godine apsolvirali. I očekujemo da na završetku ovakve jedne škole deca izađu sa jednim zaista zavidnim nivom znanja koji će im omogućiti da se uključe u praksu i da se dalje usavršavaju. Ja sam ubeđen da će i roditelji i deca prepoznati nešto što sutra, kažem, može da bude njihova budućnost. Upravo isti na početku rekli, jedan iz razloga je što oni ovakvim jednim obrazovanjem stiču jedno dosta dobro znanje koje im omogućuje da sutra postanu i privatni preduzetnici i formiraju svoje sobstvene kompanije. Da budem iskren, ja odavno nisam imao ovako jedan lepši i konstruktivni razgovor u ovoj emisiji, nešto praktično, nešto životno, i siguran sam da večeras i roditelji i deca koji nas gledaju i koji treba se opredele sad u junu, tako kad je upis, da će dobro razmisliti. Ja se iskreno... Škola je otvorena, poziv otvoren. Mi 14. maja
imamo dan otvorenih vrata škole, 21. maja, i kao što je Žiko rekao, verovatno u sledeću subotu imat ćemo dan otvorenih vrata kompanija. Registrovat ćemo učenike i roditelje koji su zainteresovani za taj obrazovni profil, organizovat ćemo prevoz, znači da zajedno sa našim nastavnicima uđemo u kompanije, tamo će nas predstavnici kompanija sačekati i mislim da će roditelji i deca biti fascinirani onim što vide. Ja sam ulaskom u Atlas i Matiz i Ginko i ove fabrike kad sam ušao, ja sam živeo tu sa njima, ali nisam bio svestan koliko su to dobre i kvalitetne fabrike i koje imaju budućnost. Kao što je Žiko rekao, nisu samo ovi 7 kompanije, imamo 30 i još 2 kompanije koje se bave proizvodnjom nameštaja. Znači, budućnost u ovoj grani industrije, mislim, za zapošljavanje i za razvoj je veliki i nadam se da će država svojim intervencijama, s obzirom da je vlada Republike Srbije i premijer lično su podržali ovaj model obrazovanja kao jedan dobar model, nadam se da u narednom periodu će konkretnim koracima i konkretnim aktivnostima još više podržati ove kompanije i nadam se da u narednom periodu ćemo imati za vrlo kratko vreme, od možda 7-8 godina, imati u ovih 32 kompanije ne 250-300, nego čak i 1000 mladih ljudi koji će moći da rade u njima. Dobro. Evo, na samom smo kraju emisije, da kažem da ste vi uradili jedan informator, da roditelji mogu da i pozovu telefonom vašu školu ili da nađu na sajtu tehnička.ue.edu.rs da se informišu, da dođu, da svrate svaki dan, tako, da se spitaju. Evo, za sami kraj, ako imate još nešto da dodate, a da smo preskočili, a nadam se da smo baš onako lepo se ispričali. Ništa, evo, želim da pozdravim naše sugrađane i da dobro razmisle, kao što ste vi rekli, zanat je zlata vredan i mislim da u narednom periodu za nekoliko godina usluge zanatlija će biti basnoslovno skupe, jer je u prethodnom periodu zanatstvo u Srbiji u potpunosti zamrlo. I ovo je sada pokušaj i države i obrazovnog sistema da nekako to vratimo, jer zaista one kompanije koje rade sve imaju realne probleme sa nedostatkom kvalitetne i kvalifikovane radne snage. Žiko? Pa ja mogu samo još jedno da izrazim svoje zadovoljstvo što sam uključen bio od početka uvođenja ili vraćanja, da ga ne rekao da to nije definitivno isto kao što je bilo u nekoj prethodnoj državi škola učenika u privredi, ali uvođenje jednog novog sistema koji će po mom ličnom ubeđenju biti univerzalno primenjiv ne samo u oblasti prerade drveta, nego da će na ovakav jedan način, mi smo probili led, verujem da će i drugi obrazovni profili se u buduće lakše uvoditi, da će praktično škole konačno početi da školuju decu koja su potrebna u praksi. Da neće ih školovati, ono što Draga kaže, za biro, nego za kompanije i realne uslove. I to je neko moje veliko zadovoljstvo. Ja se nadam da u godinama koje dolaze da ćemo osjetiti svi rezultate i uvođenja ovog profila i neke dece koje će biti mnogo bolji majstori nego što su bili. Ja samo da kažem na samom kraju da ćemo mi i propratiti i dan otvorenih vrata i doćemo u kompaniju Atlas da snimimo, da javno pokažemo za one koji ne mogu da dođu taj dan, da pristaju, da vide otprilike kako to sve izgleda, i u buduće da bude što više ovakvih priča, lepih, pozitivnih inicijativa i od strane vaše škole i od drugih škola, jer ovo je zaista jedna, po meni, fenomenalna stvar u našem gradu. Vama hvala na gostovanju, pa se vidimo. Hvala i vama na vremenu. Hvala i vama nekom drugom prilikom. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji i ostanite i dalje uz program Televizije 5.